Kako je nastalo ime benda? Je li ima neka pozadinska priča? Pa, nema neka pravi pozadinska priča, zapravo smo pričali o tome da se šest, da bi trebalo da se zovemo Sextet i onda je, ja mislim, Pavlo bacio foru Sextet ili neko, ne znam, možda i nije Pavlo. I onda nam se svima svidilo Sextet i tako je ostalo. Mislim, vrlo brzo smo se odgovorili oko imena. Super. A kaži mi, što se tiče sloge u bendu, jel si zadovoljna svojim bendom, izvođačima? Pa, iskreno, ja sam prošle nedelje imala savršenu postavu, tako da ne mogu da kažem baš da sam jako zadovoljna. Zato što prosto doživljavala sam od nekih članova da je ono kao prevrtanje očiva, što ta pesma, što to da sviramo. Od koga to? Konkretno Radoslav i Mari, njima se ništa ne sviđa. Ali ovako, što se tiče Pabla i Ece, Pablo je stvarno genije, znači on će se uklopiti u sve šta god da se radi, on će ili da dobaci rimu ili da krene da peva ili nešto. Tako da, Pablo i Eca su mi tu nekako, da mi podižu energiju najviše, pošto ja nisam ni očekivala da će biti lider nikako, mi se nije svidala ta uloga, ali da nije njih dvoje, ne znam kako bi se snašla. Znači, od njih imaš najveće očekivanja i najviše veruješ u njih. Pa da. I njima. I najveću podršku imam u njih dvoje. Dobro, a kaži mi što se tiče dogovora oko pesama, kako vam to funkcioniš? Evo sad si rekla da radimo ovo pravi problem. Dosta je to problem zato što se njima ne svira, ne znam, nešto što mi znamo. I onda malo to bude, mislim, ne kažu oni to konkretno, kao da dođe i da kaže ne sviđa, mislim, kao sve super i onda sam ja doživjela juče scenu da sedim tamo, da me niko nije video da sedim, pošto sam često nevidljiva, i gde sam prisustvovala, ja, možeš zamisliti šta su izabrali, i ja kao, okej, tako da to mi je bila onako scena. Naprimer, ja mogu da pohvalim svog člana iz bivšeg benda, Luku, koji je bio u fazonu sviramo frku, super video je da se meni peva ta pesma. I tako kad smo završili nastup, on je rekao, ja moram da ti priznam, povraćam mi se od ove pesme, ali kad sam video koliko uživaš, odsvirao sam je. Tako da, iskreno, baš mi nedostaje stara ekipa. Koliko je strašno da to budeš, da budeš frontman, a s druge strane da budeš i nevidljiv? Je li to malo frka ili je to dobra stvar što možeš tako da načuješ sa strane? Pa, valjda dobra stvar, ne znam. Mislim, ja sam uglavnom uvijek svugda nevidljiva, ali valjda je dobra stvar, ne znam. Mislim, ja iskreno ne verujem da dobro obavljam taj posao frontmana i kao nekog šefa, jer nikad mi to baš nije išlo. Ja sam uvijek voljela da imam neko ko mene vodi, ko meni govori šta treba da radim. A ovako sad se nađem u tome da ne znam šta da radim, da sam u fazonu. Znači, nisi rođena lider? Pa ne znam, nisam baš nešto. Mislim, ne uživam nešto u tome. Mislim, ja volim da dajem ideje, volim da podižem energiju, volim da onako smišljam nešto, ali kad mi neko konkretno kaže ti si lider, ti treba da vodiš, ja kao, ili moram. Znači, frka je. Pa, svakako. Dobro, a kaži mi što se tiče autorskih pesama, ko radi na njima, ko je pisao tekst, ko je radio muziku, kako se slažete po pitanju pa, toga? Pa, još uvek nemamo baš nešto konkretno. Uglavnom je to Pablo, smišlja nešto, pošto je najkreativniji. Ja sam imala priliku, ja sam u prošlom bendu najviše učestvovala u tome, ali sad ovde mi je malo teže zato što su probe postavljene tako da mi prvo imamo kod Proročice, a onda u pozorištu. Što nije bila situacija prošle nedelje, jer je mnogo bolje bilo to. Mi odemo u pozorište, imamo ideje, mentori nam dorade, dobro, nije dobro, menjamo, sklopimo dve pesme, kod Proročice ih provežbamo, ako treba još malo i ostavimo vremena za autorsku koliko hoćeš. A ovako sad dođemo kod Proročice i onda ajde da vidimo šta ćemo danas da radimo, kavere, ovo ono, to vam je bitnije da odmah odradimo i na kraju vremena za autorsku uopšte ne ostane. Četvrtak je, ali znaš, nedelja se bliži. Da, da. Ja se nadam da ćete se ubrzati po tom pitanju. Da. A ili imate bar neku postavu? Imamo neke ideje. Neki kamen temeljac, što bi se rekao. Mislim, imamo neke strofe koje je Pablo smislio. E sad ono što ostaje meni i Eci da smislimo nešto što će biti za pevanje. Pošto će on, jel, to repovati.
Tako da imamo neku ideju, imamo tu neku Pablu u osnovu, pa sad vidjet ćemo ovaj šta će izrasti od toga. A o čemu se radi pesma? Jel imate neku pa, mislim, ljubavni pesme? Karakter, baby, tako, u taj fazon. Ide? Rap, baš rap. Pa nisam sigurna iskreno što se tiče teksta. Sad ovaj... Pa Milena, aranžman? Ili imate bilo kakvu ideju, nešto, sem tog momenta ovaj, što Pablo radi? Pa za sad još uvijek ne. Jel će biti samo čist rap, ne znam te to i dalje? Pa većinom će biti rap. Većinom će biti rap. Dobro, ništa, Milena, pratit ćemo vas u svakom slučaju, držim vam palče, obzirom da je četvrtak, da je nedelja jako blizu. Da. Tako da ja vas molim, stvarno ubrzajte se malo.